Pozdrav ljudi, da nastavimo priču vezano za EVM Pico 160 Cell Pulse, aparat koji ima zavarivanje elektrodom i koji ima zavarivanje TIG postupka, znači TIG postupak lifting, DC lifting. Ajde prvo vezano za elektrodu, ja sam probao njega za elektrodu i on vari elektrodu odlično, znači nebitno da li je rutilna, da li je bazična, da li je celulozna, znači radi elektrodu odlično. U principu taj aparat EVM je u pitanju i to je profesionalna marka i u rangu je sa Froniusom, sa Kempijem. Tako da, jednostavno profesionalna mašina, sad konkretno taj sami aparat, recimo kod njega bi bila odlična primjena recimo do 320 elektrodu, pošto je 150, 160, 150 ampera. Kod njega bi bila odlična primjena recimo 320 elektroda i može da radi danas bez problema. Rekao sam već ima taj puls što može da poboljša neke situacije. Znači ima 110 ampera na 100% intermitence, što je sasvim dovoljno za zavarivanje recimo TIG postupkom 5 mm recimo da može da vari konstantno, deblje materijale može da zavari isto, ali recimo do 5 mm bi moglo da se vari s njim konstantno bez prekida, tako da u principu je jedna profesionalna mašina. E sad i za TIG postupak ima isto puls, to ću da objasnim kako se i šta podešava i probat ćemo najvjerojatnije u sljedećem videu. Probat ćemo ga za mirnu struju, DC i probat ćemo ga za puls. I jednostavno tu ću da pokažem podešavanje kako i šta se podešava, na koji način da može jednostavno da se iskoriste svi ti parametri koje on nudi. E sad, lifting, u principu, lifting znači da se ne koristi se varnica. Sami električni luk se startuje tako što se jednostavno dodirne površina koja se vari sa Wolfram elektrodom i onda jednostavno on baci, ostvari se električni luk i onda jednostavno može da se, kad se zagreje materijal, može da se krene sa zavarivanjem. E sad, polikabli za lifting bi trebao da ima, znači ventil na ručici. Ovaj polikabli je namenjen i za aparat koji ima HF i za aparat koji radi samo kao lifting. Znači tu se nalazi ventil na koji se jednostavno otvara gas. Samo crevo za gas je povezano direktno na manometar na bocu, tako da direktno iz manometra ide u polikabli i otvara se na ovom ventilu i onda može da se krene zavarivanje. To je vezano za lifting. Informacije vezano za aparat možete da nađete na mom sajtu aparat.rs. Tamo imate cenu, imate karakteristike aparata, imate ostale videe, ako niste pogledali ove videe na YouTube-u sve. Tako da, to je to. Također ovaj kabel imam u prodaji. Moram da naglasim da uz EVM ne dolazi, uz aparat ne dolaze kablovi. Kablovi se kupuju kao zasebna oprema, pošto aparat može da ima dosta opreme i bio bi dosta skup ako bi sva oprema išla uz njega. Iz razloga što recimo ako bi bili kablovi za elektrodu, pa onda kabli za TIG, pa onda recimo aparat može da ima i daljinsku komandu za amperažu, za podešavanje amperaže, ima tu konektor znači možda ima daljinsku komandu, aparat da stoji recimo 2-3 metra dalje, a vi radite tu na stolu i jednostavno možete odatle da podesite amperažu. E sad, ako bi bilo svi ti kablovi da dolaze uz aparat, sama cena aparata bi bila jako skupa, jako veća i onda iz tog razloga dolazi samo aparat. E sad, vama zavisno od potrebe vi kupujete kablove koji vama trebaju jednostavno. To je to što se tiče toga. Ništa, ostaje mi da ga probam. Tu imam recimo taj polikabli za lifting, Wolfram elektroda, zlatna je u pitanju 2.4, to je postavka. Uvek TIG gorionik uvek ide na minus, znači bez obzira koji je aparat šta je, uvek ide na minus. Po defaultu jednostavno ide na minus i tu nema plus, masa je plus. Tako da to je to šta meni tu ostaje mi da uzmem masku i da ga probam. Tako.
Znači to je, sad ćemo da probamo za TIG. On sad tu ima, samo da vidimo da li se to vidi, da li se to vidi lepo. Da li se to vidi lepo. On tu ima podešavanje, znači može da se bira elektroda, celulozna elektroda i TIG. Tu može da se aktivira puls i u meniju su podešavanja za puls. Ali mi ćemo sad to da probamo za crno bez pulsa. Sad da vidimo on sad kad je prebačen na TIG nema druge funkcije osim amperaže. Da bi došli do drugih nekih njegovih funkcija moramo da odemo u meni. To se ide tako što se zadrži se jednostavno taj pritisne se i zadrži se taj enkoder, potenciometar. I sad šta tu imamo? Imamo startnu struju 30 ampera. Imamo vreme rasta. Za koje vreme, u ovom slučaju je 1 sekunda, za koje vreme idemo do struje zavarivanja. Ovaj parametar je da bi ugasio, pošto ima visok izlazni napon, da bi ugasio ranije električni luk kad se odvoji elektroda od samog materijala. Znači, kad se radi o mirnoj struji, kad se radi o DC lift postupku, znači imamo početnu struju, imamo vreme rasta od 1 sekunde i imamo struju zavarivanja. Ovo je vezano za napon i za gašenje elektrode, za gašenje električnog luka. Znači, podešena je početna struja na 30, 1 sekunda do 100 ampera i onda kasnije ću da pokažem da promenimo da povećam vreme od 30 do 100. Da povećam vreme da vidimo kako pojačava amperaža. U ovom slučaju to neće da se primeti puno. Znači, pustio sam gas.
Ajde. To je bila proba, krenuo sam da dodajem materijal pa sam prestao. I u principu to izgleda sasvim ok. Sad da malo bacimo pogled. Naravno veštija ruka može da napravi to lepše da izgleda. I taj završetak naravno treba da bude, ali to je sasvim ok. To je sasvim ok. Za TIG sasvim ok priča. E sad šta je interesantno? Interesantno je da dok ide struja, prva stvar, struja je mirna, znači amperaža je mirna, nema nikakvih oscilacija, znači struja je mirna. Još jedna stvar, ne čuje se nikakav šum vezano za struju, znači da je čista jednosmerna struja. Tako da kod nekih aparata jeftinijih ili tako, ponekad se čuje šum, jednostavno se čuje, struja nije ispeglana dobro. I onda se čuje ili neke smetnje ima u aparatu. Kod ovog aparata, znači, čuje se samo gas, kako izlazi gas. Nikakav šum vezano za struju se ne čuje, što znači da ima izuzetno ispeglanu struju. E sad, to je bilo znači 100 ampera, početna struja na 30 ampera i onda vreme rasta od jedne sekunde. E sad, kako bi bilo da to malo promenimo, da to malo povećamo, recimo da bi videli to vreme rasta da ima nekog efekta od početne struje do struje zavarivanja, onda ćemo ovako da idemo. Početna struja i to je vreme rasta, u ovom slučaju je 1 sekunda. I sad ćemo to da stavimo recimo na malo više da bi moglo da se vidi. Stavit ćemo na 20 sekundi. E tako, šta bi sad trebalo da se desi? Sad bi trebalo da se desi da kad raspalim električni luk, struja treba za 20 sekundi od 30 ampera da se podigne do 100 ampera. To može da bude jako korisno ako treba da se zagreje materijal ili kad se raspali električni luk, dok se čovjek pripremi da jednostavno krene napred. Znači, za to vreme polako zagreva materijal i kad dođe do 100 ampera može da se krene napred. Sad bi to trebali da vidimo, znači da krene od male struje i polako da povećava do 100 ampera. Žao mi je što nemam uslove da snimim sami var. Mnogo lepo se vidi, iz tog razloga idem. Znači, u ovom slučaju mogli smo da vidimo kad sam raspalio električni luk, znači struja je bila 30 ampera
znači električni luk je raspaljen i onda ide 20 sekundi koje smo podali, stavimo 20 sekundi do 100 ampera, kad postigne 100 ampera onda jednostavno drži 100 ampera. To može jednostavno da bude korisno da se postepeno zagreje materijal, onda kad se zagreje može da krene dalje. Ajde, taj parametar ćemo da vratimo na taj parametar, znači bilo je 30 ampera i bilo je vreme 20 sekundi. To ćemo da vratimo na opet na 1 sekundu. Znači u principu to je sasvim ok se ponaša, znači rekao sam već ima izuzetno mirnu struju, ovo su neke druge probe svega i svačega. Ima izuzetno mirnu struju, ne čuje se struja, ne čuje se električni luk. Kod drugih aparata, rekao sam već, to ponekad pucketa, čuje se šum. U ovom slučaju nema ništa, se ne čuje osim gasa kako ide. Znači u principu to je sasvim. Sad, veštija ruka može da napravi naravno lepši var. Za moje potrebe i za potrebe ove probe je to sasvim dovoljno. To bi bilo to. Znači to je bila njegova proba tog aparata EVM Pico 160 Cell Pulse, proba za TIG. Znači u principu ima izuzetno mirnu struju, zaključak. U principu ima izuzetno mirnu struju i daje lep var, struja je čista, nije prljava, nema nikakav šum, nema nikakvo pucketanje da se čuje, znači jednostavno odlično radi. E sad, kome treba, znači za ove recimo duže varove, za duže varove to može da završava bez problema. Problem bi bio, opet kažem, ne problem, ali ako bi to bile neke žičice koje treba da se zavare puno, ako je rešetka neko pitanje, onda bi bio problem taj lift TIG. Jednostavno bi bio problem lift TIG, jer svaki put treba da se pokrene električni luk. A ako su varovi duži i moćniji, onda jednostavno taj aparat može da završava odlično. Tako da, to je to. Sljedeći video će biti proba za puls, da probamo puls njegov. Da probamo njegov puls, pošto ima i puls, to opet može da bude jako korisno ako se rade tanji materijali.